Evo na sad ovdje gdje se pravi kamp, nema ni tribuna. Valjalo isto. Biće top. Znaš šta meni je jasno? Danas je 30. aprila, mi slavimo 1. maj. Kako to? Ne znam, ne. Jel vam to dođe ko uoči slave? Ko preko uoči rođendan. Čekamo rođendan posle 12. A još me zanima, kaže, 1. maj praznik rada, a mi ne radimo. Pa praznujemo rad, tako što ne radimo. Dobro, to je naša logika neka. E dobro, biti zdrava. Nakon bastaha zdrava. Izašli smo gdje biti drugo zdrava. Nego umazoće. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Moram. Kakav bi to bio 1. maj da nema roštilja? Pa hvala Bogu, ima i misterija koji ne jedu. Samo nek ne bude ugljenisano i dobro je. Pošto smo unijeli mnogo kalorija juče i danas, jer nam se roštilj osladio, idemo sada jedan kondicioni trening. Idemo na planinu, pa ćemo se vratiti nazad. Mislim da je dovoljno malo da sagorimo ove kalorije. Ne znam, jesu ulovi spremni, da li mogu izaći? Možete li na planinu? Lagano. Boga mi smo evo izašli, evo nas na kamenu, svi na broju.